Prijatelji našeg podcasta, vaši karijerni vodiči, ekipa Friendly HR-a poklanja 15% popusta na sve karijerne pakete koji uključuju izradu CV-eva, motivacijalnih pisama, simulacije intervjua za posao, kao i traženje samih poslovnih prilika. Koristeći kod Target Podcast ostvarit ćete popust, a za više informacije o Friendly HR-u pišite na mail office@friendlyhr.rs. Pozdrav svim gledalcima i slušalcima Target podcasta. Moje ime je Igor Pavlović, a naš današnji gost je Marko Kon. Marko, dobrodošao u Target podcast. Ćao. Kaži mi za početak, kako si? Okej. Uopšte nisam loše. Pogledam da priznam. Kako vi ljudi iz sveta muzike, da kažemo, podnosite ovaj korona period i kako ste ga podnosili, pošto je bilo i težih dana nego sad? Da. Pa vidi. Tako nam je kako nam je, nervoza je svakim danom sve jača. Ono što je osnovni generator prihoda u našoj celoj industriji, a to su nastupi, toga nema, onda to jednim, kako da kažem, domino efektom stiže do svih u lancu. Prosto se dešava, znaš, da ono kao, oni ljudi koji kao to imaju nastupe, oni posle angažuju neki kompozitor, onda ti kompozitori angažuju neki studije, onda ti studiji angažuju neki ljudi koji prave video snimke, onda neki ljudi koji to plasiraju na digitalni market i dalje, i mislim, cela industrija jeste u problemu, ali ovo nije najgora stvar koja nam se desila u životu, ali nadam se da možda neće biti mnogo gorih u budućnosti. Ali, tako je kako je sad, ono, ko preživi pričat će. Pojavili su se online koncerti u međuvremenu. Tu prednjači trenutno U-Box, na primer. Da. Kako gledaš na pojavu toga i da li će možda ti online koncerti nastaviti da žive i nakon korone? Pa U-Box je u stvari platforma koja je počela da se razvija pre nego što je došlo do ove pandemije. Samo je prosto sada to očiglednije. Kao, jer mislim, prvi nastup na U-Boxu koji smo za Anđelinu radili je bio pre epidemije. Znači, to postoji, online koncerti kao ideja postoje. I ne samo online koncerti, mislim, kao to je prosto prirodna stvar da nekako se s jedne strane svi zatvaramo u svoj mali digitalni svet, kao već ono, već filmove zaista uživam da gledam kući, kao, iako sam ja poprično mator i kao volim i bioskop, ali bioskop je izlazak, a gledanje filma kući je nešto drugo, isto tako i s koncertom, kao, znaš, kad ideš na koncert, kao, na događaj, na event, na zezanje, onda to ima svoju foru. U krajnjem slučaju, ne znam kako možeš da, pa u stvari možeš, da sam kažem, kako možeš se muvaš s nekim na digitalnom koncertu, da sad ti da možeš, pisuješ se dole ispod. Sve. Znaš, ali pa to ne možeš te pipkaš. Uđi na U-Box da slušam Anđelinu zajedno. Da. Ali kao, eto, kao, to je sad ono, to je možda jedina razlika, kao, malo interakcija, razmena telesnih tečnosti. Kao, to nam ostaje, to još ne može kao digitalno, baš sasvim. Vidjet ćemo. Možda neki novi soft. Pa znaš, to je kao potpuno prirodno stvar. Ja radije, ono kao, radije igram pes nego da izađem s ortacima na poljanu da igram fudbal. Znaš kako ti uvijesti, to je sve prirodno. Dobro. Ne, pratiš novije generacije. Pa dobro, to negde jeste muzičarska osobina. Mi svi ostajemo detinjasti. I znaš, ljudi moje generacije koji se bave nekim straight poslovima su verovatno dosta stariji i zreliji od mene. Ja se onako još uvijek osjećam kao da sam, ne znam, kao sad napunio 20 godina 30. put. Otkud Marko Kon, kad smo već kod toga, u svetu muzike uopšte? Kako je počela ta karijera? Davno bila. Pa ja sam nekako uvek inklinirao ka nekoj vrsti umetnosti. S jedne strane, strašno sam voleo tu vrstu izvođačke umetnosti u smislu spotlighta, znaš, kao, voleo sam uvijek da budem nešto kao tu sad. Jedan od onih koji kao se najviše blesavio na dečijim rođendanima.
A s druge strane, nikad nisam voleo repetitivnost. I kao mene je to, zato nisam nikad gradio svoju neku, da tako kažem, pevačku karijeru, jer kao meni je to da kao izađeš na binu i kao iz večeri u večer pevaš neke iste pesme, mene to prosto odbijalo. Ima ljudi koji tome savršeno uživaju i nalaze fine nijanse i svakog dana bivaju sve bolji, ja se tim ljudima potpuno divim, a prosto ja nisam takav. Mene uvek zanimalo da rešim problem. I takav sam bio i kroz školovanje, i ovo klasično, i kroz muzičko, i sve. Ja kada rešim neki problem, onda kao idem dalje, tražim nove probleme. I onda nekako sam se u muzičkoj produkciji tu našao, jer tu stalno imaš nešto kao praviš, rešavaš, učestvuješ u kreativnom procesu i mene to onako potpuno ispunjava. Da li producent, kompozitor, da li slušaju muziku na isti način kao i običan svet? I u kom su problemu zapravo što se uživanja u muzici tiče? Verovatno pa da ti sad kad čuješ neku stvar kažeš kako je ovo napravljeno? Pa nije, naravno, to je ono što sam izgubio počeći profesionalno se bavim muzikom, taj način nevini deči, meni je to deči, zato što sam poslednji put slušao muziku na taj način kao sasvim mlad, potpuno to čisto uživanje u muzici, jer ja sad ne mogu a da ne analiziram. Znaš, to kao ja čujem neku novu pesmu, odmah slušam šta svira bas, koja ritmička fraza je, gde je udario prelaz. Prosto to ne možeš bez toga. A kao, još je fascinantnije kad krenem da slušam neke pesme iz tog perioda koje sam slušao kao klinac, samo kao slušalac i odjednom otkrivam neke potpuno nove stvari, znaš, ne znam. Lupam sada ja u pesmi grupe Clash, ono, Rock the Casbah, ima kao, to sam skoro otkrio, kao, I was today years old, kao, kad sam otkrio da ima sample Casio digitalnog sata u nekom trenutku u pesmi, mislim, prvi put sam primetio sada, pesmu sam slušao pre, ono, 30 godina, znaš. Tako da, čak ni te stare pesme ne budu slušane na onaj način na koji to slušaju ljudi koji prosto samo vole muziku. Da pitam sad jedno nezahvalno pitanje. Šta je zahvalnije biti iza scene, peglati sve to, biti producent, kompozitor ili biti na sceni izvođač? Vidi, to je stvar ličnog afiniteta. Lukrativnije je u smislu da je puno više para kada si izvođač. Jer je prosto to prirodna stvar. Kompozitor je s druge strane jedno gospodsko zanimanje. U stvari, kompozitor nije ni zanimanje, kompozitor je titula. Znaš, svako možda napiše pesmu, ali možda tako da bude kompozitor. To je, kao da bi bio kompozitor, moraš da nešto, svašta nešto postigneš u životu. To je jedno gospodsko zanimanje, jedno zanimanje koje je oslobođeno gomile stresa koje nosi izvođački način predstavljanja umetnosti, ali s druge strane ima i zbog toga i manje benefita. To su, znaš, to je, kažem ti, stvar afiniteta, ko šta više voli. Kako je došlo do saradnje sa Ognjenom Amičićem? Uf, Ognjen i ja smo se upoznali sad već ima 20 godina, možda i malo više. Upoznao nas je Vlada Grajić, on je inače komponovao Molitvu. Vlada je u to vreme bio muzički urednik na RTS-u, a Ognjen je radio emisiju na RTS-u. Mislim da se zvala Garaža. Jasno. I mi smo se tako nekako, Ognjen i Graja su sarađivali na televiziji, a Graja i ja smo sarađivali ovamo, pardon, udarih mikrofon, čekaj da ga smijem. To će sad da bude. A Graja i ja smo sarađivali u studiju i onda smo se nekako prirodno upoznali u kafiću kod Kapetana, to je bio čuveni kafić u blizini mog tadašnjeg studija, gde si otprilike mogao da dođeš bez da se bilo s kim dogovoreš, bilo šta, pola estrade, sedelo u tom kafiću od jutra do mraka. Kaži mi kako gledaš na taj period Flamingosa kad smo se već dotakli Ognjena? Pa mislim, meni su Flamingosi jedan od omiljenih projekata u životu, tako kažem, jer su nastali potpuno spontano i Ognjen i pokojni Marinko su imali svoje ozbiljne zanimanja kojima su se ozbiljno bavili, a muzikom su se bavili iz ljubavi i hobija. I potpuno rasterećeni ideje da moraju da imaju hit.
to nikad nije bio imperativ od Flamingosa. Mi smo snimali pesme koje se nama sviđaju i u kojima uživamo, a onda smo prosto imali sreću da se te pesme dopadnu i nekim drugim ljudima. Inače, to uopšte nije bio cilj. Ja sam puno projekata radio u životu gde je cilj daj mi hit, daj da otpadam alter sa zidova, daj da naš razvalim, napravim haos. Flamingosi nisu bili jedan od tih poslova. Preduslov je bio da nam se pesma, da nas pesma radi. Eto, to je bio preduslov. Kad si već to pomenuo, moram da te pitam, kako reaguješ kad te neko pita, kad ti neko kaže daj napravi mi hit? A, pa to je rečenica koju sam najviše puta čuo od kad sam počeo da radim, kao samo da je hit. Hit je, nažalost, neuhvatljiva stvar. Znaš, to... svi znamo šta je hit kad jednom postane hit. Ali dok ne postane, mi možemo samo da pretpostavljamo. Mi koji se time bavimo, donekle možemo malo bolje da pretpostavimo ljudi koji se time ne bave, ali ne mnogo. Nešto postaje hit u zavisnosti od hiljadu faktora, od trenutka kada se pesma izbaci, od toga ko je izvodi, od toga znaš, da li je tekst u saglasju sa trenutnim raspoloženjem javnosti. Znaš, i naravno, kombinacija izvođač i numera i sve, to su neuhvatljive stvari, a onda kad postane hit, onda ti je potpuno jasno da je to hit i da to treba da bude hit. Sad ja bi mogao da izvlačim neke pesme koje ti prosto nije jasno kako nisu postali hitovi, a nisu. Znaš, ali ništa ne znači, pošto nisu postali hitovi, sad ja kad navedem tu pesmu, niko je neće znati. Evo, na primer, Ludi letnji ples je postao hit. Tako je, to je postao mega hit. Šta misliš da je otišao na Euroviziju, dokle bi... Pa mi volimo da mislimo da bi pobedili i vrlo smo u tome, onako, vrlo smo sigurni. Te godine, kada mi nismo otišli, su pobedili Finci koji su bili maskirani i bili heavy metalci. Hard rock, Haleluja. I to je onako jedna takođe značajna pesma za Eurosong, ali mislim da bi Ludi letnji ples potpuno odvalio. On se godinama kasnije slušao na eurovizijskim žurkama, bez obzira što se nikad na Euroviziji nije pojavio. Eurovizijska publika je ozbiljna, verna, pažljiva i svi znaju sve, nadmeću se u svom znanju o eurovizijskim numerama, o numerama na lokalnim takmičenjima. Kad sam ja bio na Euroviziji 2009. onda sam tamo, ne znam, prišao mi neki dečko da kao uradimo neki intervju i onda je počeo da izvlači ono kao pitanja tipa koja ti je omiljena pesma sa Jugovizije 84. Jel ih on zna sve? Znaš, neki Holanđanin koji zna da otpeva sve pesme sa Jugovizije 84. Znaš, to je takva publika. Tako da nije čudno što oni znaju Ludi letnji ples, ali da ga i dan danas, posle toliko godina vole, to nešto pokazuje. Kaži mi sad, Beovizija, nekada i sad, ta Beovizija, kada je bio Ludi letnji ples, to je vjerojatno najjača Beovizija u poslednjih, ne znam koliko godina. To je ludilo kakvi tu pesme. Da li biraš, sad, mislim verovatno da biraš period od tad po kvalitetu i šta se to pa desilo umeđu vremenu da Beovizija toliko izgubi na kvalitetu? To je stvar za ozbiljnu analizu. Dogodilo se svašta. Beovizija je bila fenomenalan festival, mislim poslednja iz tog perioda je ova na koji sam ja pobedio, sticam nesretnih okolnosti. Međutim, organizovanje jednog takvog festivala je jedna jako nezgodna stvar. Ti s jedne strane imaš pritisak javnosti, s druge strane imaš mogućnost da publika glasa, što je super. S treće strane imaš mogućnost da u situaciji u kojoj publika glasa ti favorizuješ one koji imaju mogućnost da u glasanje puno ulože. I to je onako vrlo jedna nezgodna stvar. S druge strane, ti imaš mogućnost glasanja od strane žirija, koje uvek nosi sa sobom određene probleme, u smislu ne možeš ti da instruiraš žir, možeš ti da pokušaš. Da. Ali nema šanse da ljudi koje ja poznajem i koji su do sad bili u žirima, da se na njih utiče. Ali
mi smo mala zemlja, relativno mala zemlja, relativno malo tržište i znamo se. Ja otprilike znam ukus svih ljudi koji na ovom tržištu ono, postoje. I onda, ako imam svog favorita, ja mogu da izaberem žiri za koga pretpostavljam da će mu se to sviđati. I onda je tu sad, znaš, kao jedno vaganje, jedna nezgoda. RTS kao ovaj, ekskluzivni nosilac prava na učešće u Eurosongu ima pravo da bira pesmu kako god žele. Kako god žele. Pa smo i imali takve akcije. Izabrali smo Gorana Bregovića da radi tri pesme. Pa smo izabrali porodicu Kovač, Kornelija, Tinu i Maki. Pa mislim smo išli na ovaj način, pa na onaj način. Pa samo publika, pa publika i žiri. Pa sam, mislim, nekada su muzički festivali bili velika i važna stvar. To je bila stvar na kojoj si mogao da dobiješ strašnu promociju. Ta Beovizija 2007. odnosno 6. kad su bili Flamingos, je upravo dokaz za to. Mi smo imali količinu hitova koje se retko pamti. Zato što je ljudima bilo dovoljno, nije bilo najvažnije otići na Eurosong, bilo je važno pojaviti se na Beoviziji. A sada je sistem promocije drugačiji. Mnogo više se baziramo na digitalnim platformama nego na televiziji. I dogodila se još jedna stvar. Mislim da je to donekle odgovornost RTS-a. To što se dogodi na Beoviziji, oni kad se završi Beovizija, završilo se. A kada bi postojao način da se beovizijske pesme na neki način promovišu i forsiraju i posle Beovizije, onda bi se možda vratili na to da je ljudima važno da se pojave na jednom takvom festivalu znajući da će im pesme živeti i posle toga. Eto, ako je neko iz RTS-a ogleda, eto, možda malo za razmišljanje. Poruka je jasna. Kad smo pomenuli hitove, još jedan tvoj Medo Brundo. Možeš li nam ispričati pozadinu kako je nastala ta pesma? Jer to je pesma koja bi verovatno imala najviše pregleda na YouTube-u od naših domaćih pesama da nije skinuta sa YouTube-a u onom trenutku. Pa nije ona skinuta. Pa ponovo je postavljena. Da. Da, ali ona je tad imala dosta pregleda. 85 miliona kad je skinuta. Kad je, upravo da. To. I onda su MC Janko i Milica sa Ti moje zlato prešli. Ali sad opet ima nešto. Ima mnogo, ali imalo bi više. Imalo bi više. Pa dobro, to je taj klip sa 85, odnosno nije to jedan, to su bila dva, jedan od 45 i jedan od 40, koliko se sećam. Su morali da budu skinuti, jer to su klipovi koji su sasvim slučajno došli do tih miliona. To su bili klipovi nekih fanova, to čak nije bio ni zvaničan kanal. I nije bilo monetizovano, i nije bilo zaštićeno, nije bilo ništa. Mislim, osim ponosa kao imamo gomiletinu pregleda, ništa od toga nije bilo. A Medo Brundo, to, ja se sećam kad je Ognjen uletao u studiju, ono, potpuno uletao, cepa se od smeha i kaže, moram da ti pustim, moja sestra je našla ovo, njegova sestra, u njenoj firmi je ovo hit i pusti nam tu originalnu češku verziju. I mi umremo od smeha i kažemo, pa ovo je genijalno. I Kobac je seo i uradio taj aranžman, ja mislim, za 40 minuta. To sve je išlo užasno brzo. No, onda, kao pisanje teksta, sveće se došao je Marinko i kao, ja mislim da je isto pola sata bio gotov tekst. To je nekako izlazilo samo od sebe. Pritom on neverovatno talentovan čovek. Ma da, mislim, mi smo to kao Marinko i Ognjen su zajedno pisali tekst, ušli i otpeli, ja otpeo tercu. Mislim, tako se tako čuk. Dok sam ja miksao pesmu, vidi, to sve traje još 40 minuta, sve zajedno, znači nismo potrošili ništa vremena, sat i po kao. Za to vreme Ognjen već je organizovao snimanje spota i mi kao idemo da snimimo spot koji smo snimili dva sata kasnije za pola sata. To se praktično sve dešava u istom danu. Sve se dešava u istom danu i sa idejom da je to uopšte nije bilo planirano da bude pesma. To je prilog, Ognjen je tad radio Oskara u svakoj emisiji i ovo je trebao da bude prilog za Novu godinu, kao eto i da Oskar i peva. Međutim, to se eto otrglo kontroli. I eto, to bili smo jednu
mega hit. Jedan, je pa dečiju pesmu pre svega, mislim, to je dečija pesma. Koju su svi slušali. Pa dobro, vi ste je slušali, imate dovoljno malo godina da ste je slušali. Da. Ja znam i neke starije, tako da pesma je definitivno napravljena, neočekivano veliki uspjeh. Pa jeste, ona je onako slatka, simpatična, mislim. Da, mi smo se nekoliko puta čuli sa originalnim autorima, sa Česima. Čak smo se dogovarali da nam dođu u AMG kao da budu gosti sa nama. Oni su bili potpuno oduševljeni verzijom Edo Brondo. Oni su je obožavali, pošto je ona njima u stvari digla, njima je digla preglede na YouTube-u recimo 10 puta. Znaš, kao verzija koja je oživjela. A tu pesmo je 70 i neki, mislim, ona je potpuno je oživjela Edo Brondo verzija. Ti i Ogen sarađujete 20 godina, sigurno. Šta je recept da neka saradnja između dva izvođača potraje 20 godina? A Ognjen je jako poslušan. Zvaću njega u emisiju da on izpriča svoju stranu priču. Ne, Ognjen i ja smo se to ukačili. A ono što nas je spojilo je... Mislim da su nas spojili vicevi, u stvari. Ja sam dugo za sebe mislio da sam čovjek koji zna najviše viceva na svetu, a onda je došao Ognjen koji za sebe misli da zna najviše viceva na svetu. I onda smo nas dvojica se gađali vicevima dok ih nismo ispričali sve. Onda je verovatno došao Pop u AMG i dodao još na sve to. Pa dobro, da, Pop je naš bio onako. Manji je bio od nas u to vreme. To je ipak čovjek koji se bavi izučavanjem. Jeste. Mi smo super ekipa. Ja se s Popom znam duže nego s Ognjenom, u stvari. Pop je od... Ne znam, Popa znam verovatno 30 godina. Kad malo bolje razmislim. Da, to je ekipa, starci. Pomenuo si da si bio na Euroviziji, pa eto da te pitam oko te pesme Cipela, jesi li zadovoljan učinkom? Ispričaj nam neku pozadinu, jer koliko ja znam, ti nisi trebao uopšte da pevaš tu pesmu. Ma ne, dobro, to je sve, to opet je to stice okolnosti, znaš. Milan Nikolić, onaj fantastični dečko s harmonikom, vjerojatno jedan od najboljih harmonikaža s kojima sam ikada imao prilike da radim. On je došao kod mene i kobije u studio da snimimo kola. On je naime pre toga izbacio album, revolucionarni album instrumentalne muzike kola, koju smo Kobac i ja smo ga naterali da uradimo u moderni zvuk, u smislu, ne znam, u nedostatku bolje reći dance, techno, nešto tako. Mi smo kao, bukvalno njemu napravili kao matrice na kojem svirao su bile najmodernije matrice iz tog perioda. To su matrice koje, znači ono, kao kolonija, na primjer. Znači, ga su čak i zvali Milan Kolonija jedno vreme. I on je taj instrumentalni album prodao u nekom ozbiljnom tiražu koji bi za... Čak bio tiraž s kojim se mogu hvaliti i ozbiljni izvođači. I onda je posle toga on došao sa idejom, ajde sad radimo novi album, i doneo to jedno fantastično kolo od koga je nastala Cipela. Jer kao, ja znam da sam u jednom trenutku slušajući to samo rekao, ovo je šteta da se ne peva. Jer kao, pesme koje se pevaju prosto i dolaze do šireg auditorija. I sad je tu bio čitav niz razgovor, Milan je onda bio potom, pa ja ne znam da pevam. Ja sam rekao, pa ne znam, pa ne treba ti da pevaš, treba peva neko drugi. Pa kako neko drugi peva, ja sam Milan Nikolić, kažem, pa kako Bregović neko drugi peva. Pa se to njegu dopalo, da on bude kao Bregović. Onda sam ja otpio neki demo snimak. Na, nešto. Kao, čisto kao da napravimo ideju u pesmi. Onda je to prvo jedan pevač, pa je prvo drugi pevač, pa je prvo treći pevač. Pa smo onda kao seli da pišemo tekst, pa sam ja napravio dva neka teksta, pa smo onda... I sve tako nekako na bez veze. Je to kao demo snimak otišlo ka RTS-u da im se ponudi kao ideja. Pa su oni zvali posle jednog vremena i rekli, mi ćemo da uzmemo ovu pesmu, ali samo pod uslovom da je ti pevaš. Ja sam se popričao otimao oko toga, jer kao što sam rekao, ja ne volim repetitivnost, a jedno pojavljivanje na Beoviziji je značilo svakodnevne probe i da ja 2 meseca svaki dan moram da pevam istu pespu. Mislim, znači, meni je to ono noćno mora. Ali ajde kao. Prihvatili smo i to je jedan onako
Jedan fantastičan period života, znaš, ja sam kao, naročito taj period između Beovizije i Eurovizije, ta dva meseca od tog marta do maja, to je potpuno ludilo, jedan potpuno ispunjen dan sa to, sa tim probama, pa kostimske probe, pa ne znam, frizeri, šminkeri, ideje, priče, je užasno gomila jedna kreativna energija na istom mestu i tako da je to onako jedan sjajan event kao u mom životu koga se uvek rado sećam. I s druge strane, ta cipela je zauvek zapisana, znaš, ona kao ostaje kao ono, ostaje kao nešto što će se pamtiti. I kao, eto, s te strane, mislim da je to super, a i to je ostalo najbolje pesma na svetu ikada svih vremena. Naravno. Kakva iskustva nosiš sa Eurovizije? Eurovizija je jedan genijalan, veliki, preveliki event. Znači, jedino se više kamera koristi na, recimo, olimpijadi. Znaš, već na svetskom prvenstvu u fudbalu ima manje kamera nego što ima na Eurosongu. Eurosong, on je, ali je na kraju krajeva, on jedna televizijska emisija. I ljudi zaborave da je to u stvari samo to, da je to ipak televizijska emisija. Da, on, imamo tu dva polufinale i finale. Znači, tri televizijske emisije koje su u stvari jedan bitan serijal. On traje suštinski 10 do 15 dana u smislu kompletne organizacije, dolazaka, žurki, fanova, ludila, ovoga, onoga, ali to je interna stvar. On, za široki auditorijum su to tri emisije. I tog trenutka kad se završi finale, kao i svaka druga emisija, gotovo je, pakuj kablove i teraj kući. Tek se iduće godine vidimo neki, a neki ne. Izvođači su tu, iako je kao sve fokusirano na njih, oni su samo deo mizan scena. Svi ostali ljudi su mnogo važniji. Mnogo su važniji ovi što rade svetlo, jer oni rade Euroviziju po 20 godina. Znači, to su ljudi koji se odlično poznaju, ljudi koji rade svetlo, koji rade ton, koji rade kamere. To je ekipa koja svake godine ima jedno fantastično druženje od 15 dana, gde ono, su na drugom mestu, ludilo, scenografije, haos. To je onako jedan najveći show kiča, kempa i haosa na svetu. I to je divna stvar. I kako se osjeća osvajač Eurovizije dva dana kasnije, u smislu koliko interesuje publiku? Pa vidi. Pošto zelo je da se taj hype baš onako smanji nakon što se završi i to je to. Svega par pesama je nastavilo da živi ovaj, posle Eurosonga. Pa tu je ABBA, ono je verovatno jedina grupa koja je... A nije jedina. Nije. Bamboleo, nego Volare, ne Bamboleo, Volare. Volare, to je recimo veliki hit Eurovizije. Imamo, ne, još puno hitova. Imamo Lenu, Satellite, imamo svašta nešto sa Eurovizije koje uđe u mainstream, ali to nije pravilo, nego to je više kao ponekad se desi. Konkretno te godine kad sam ja bio na Euroviziji, pobedio je onaj mali Aleksandar Ribak iz Norveške i kao njega su to veče nosili na rukama, kao zemlja pod nije dodirivo. Sutra sam ga video kako vuče sam svoje koferče. Mislim, to je, znaš, gotova emisija. Znaš, nema tu šta. I onda je on po meni učinio ono greškicu. Pojavio se ponovo na Euroviziji pre neku godinu i prošao osrednje. A to je onako baš kao ti si bio pobednik i sad si došao da ponovo to kao budeš tamo i onda budeš osrednji. To je onako baš loše. Znači, praktično je rizik ići više od jednog na Euroviziju. Ako si pobedio, pobedio si, ne treba kvariš ocenu. Znači, to je kao najgluplja stvar, kao pobednik pa ideš još jednom. Osim ako imaš takvu ludilo pesmu da nema govora da ćeš pobediti. Dešavalo se. Johnny Logan tri puta. Haos. Sad ćemo preći malo na modernu muziku, ajde, pošto si ti zahvatio praktično sve muzičke epohe. Pa reci mi koliko je ona i da li kvalitetna, pošto ljudi dosta
Mislim, to je jako nezahvalno porediti. Recimo, sad 90. su bile bolje nego danas. A to su gluposti. Kako gledaš sad iz tog nekog ugla, da li je sad ova muzika, ne znam, lošija od muzike od pre 20 godina? Ma jak. To važi uvijek i za svaku muziku i to je samo nedostatak nedostatak vizije. Možeš ti da kažeš svaki put možemo pričamo o tome da muzika opada i deklinira, kao to možemo da pričamo. Jer kao, ne znam, kao muzika 80-ih je kao zanimljiva, pa je, a pre toga je bila muzika 60-ih, pa ti onda možda tvrdiš da su Beatlesi bolji od muzike 80-ih, pa možda tvrdiš da su, da je, ne znam, Elvis bolji od Beatlesa, pa možemo tako do Mozarta. I kao ima ljudi kojima je takvo razmišljanje potpuno logično. Da, imali smo kao Mozarta pa nanižeg. A ja ne mislim tako, ja mislim da muzika biva i bolja. Meni je moderna muzika uzbudljiva i zanimljiva i imam utisak da ima puno fenomenalnih stvari. One su drugačije nego muzika koja je bila muzika moje generacije kad smo mi bili klinci, ali Bogu hvala da je drugačije, znam, mislim da je ostala ista, mislim. Mislim, to kao, onda znači da nešto nije u redu, kao ako bi sad slušali muziku koja je bila pre 20 godina ili pre 30 godina. Mi možemo da je slušamo kao foru, kao revival, kao retro, kao muzički nostalgičan period. Ja i dalje mnogo volim da čujem Beatles i Stones, ali nisam siguran da bi bio naročito raspamećen nekim klincima koji bi danas pokušavali da sviraju muziku Beatlesa na isti taj način. Da, na neki promenjen način, da, na neki upgrade, ili kao neki fantastičan tribut, to je uvijek zanimljivo. Ali, ja mislim da svaka nova muzika mene uzbuđuje, jedva čekam da vidim šta će biti sledeće. Zašto svaka starija generacija osuđuje muzički ukus ove nove? Pa to je sociološka stvar, to nema veze s muzikom. To ima veze sa godinama, ima veze sa doživljajem sobstvene mladosti. Nemate vi pojma, ne znate vi da se zezate kako smo se mi zezali. Pa znamo, samo je zezanje drugačije. Znaš, kao, moj deda bio u fazonu, nemate vi pojma, mi kad igramo klisa na livadi, vi ne znate šta je dobro zezanje. Mislim, da, deda, mi igramo pes. Mislim, znaš, kao, to je sociološka stvar. To uopšte nema veze ni sa muzikom, ni sa modom. Skoro sam čuo nešto neki klinci pričali o koncertu Party Breakersa, koji je bio pre par godina. I kao sad, to su ovi momci i devojke što rade sa mnom, koji su svi mladi. I kao, pa ko uopšte ide na Party Breakerse? I onda ja čujem genijalnu stvar, kaže, pa ovi matorci u Vijetnamkama. Sad ja se onako zamislim, pogledam, znači Viluk stoji Vijetnamka, rekao, znači ja spadam u matorce s Vijetnamkama, i onda shvatim da je to u stvari pravilna definicija. Kad sam ja imao 20 godina, mi smo nosili Vijetnamke, zato što je to bio određeni bunt, kopirali smo bunt američki, zapadni, gde su hipici nosili vojničke jakne zato što su bili protiv rata. Mi smo nekako pokupili to i kao Vijetnamka je bila modni statement, znaš, da si ti nešto. I sad ja kao sam to radio s 20 godina i sa 50 godina nosim tu Vijetnamku iz istog ubeđenja da je to bunt. Samo što ona to više nije, nego je postala nešto nostalgično. Kad sam imao tih 20 godina, matorci od 50 su šetali u kaputima od Tvida. Nama je to bila matoranska garderoba. Mislili smo da ćemo mi to nositi sa 50, a ne, oni su te kapute od Tvida nosili i sa 20. I vi ćete, kad budete imali 50 godina, se oblačiti isto ovako, mislit ćete to i dalje moderno. Bićete smešni klinci, to je prosto normalno. Znači, sve je to normalno. Pa to je normalno, to čitav proces. Znači, matorci i izgledaju glupo kada pokušavaju da se oblače kao klinci. Mislim, znaš, kao... ne znam, prošle godine je bio taj fazon kao oversize, jel tako nešto, kao te oversize dukse. I kao sad, ja probam da obučem oversize dukse. Znaš, na što ličim?
Tako prosto ne može, kao to moraš da budeš mlad i mršav. Da, da, ja sam mislio da je zapravo, mislim, kad sam probao, mislio sam da je to za debele ljude. Ne, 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 to je i onda sam shvatio da treba da budem mršav, da to onako pada savršeno i da to užasno izgleda. Pa da, znaš, kao zavis, ja sam kao to, ne, ne ide, znaš. To mi je jedna velika greška prošle godine, ali dobro. Vidi, i ja sam probao, znaš, na što sam ličio, na sačuvaj Bože. Samo onako kraja da pada. Pa, da. Kad sam već kod tih novih izvođača, moram da te pitam mišljenje o Cobiju kao verovatno najperspektivnijem. Cobi je top. Cobi i ja se još uvijek nismo upoznali i čekam da se to desi. Jer je on onako jedan baš fantastičan tip. Ja onako kroz njegovu tu karijeru prepoznajem neke stvari koje su se meni dešavale u životu, prepoznajem iz njegovih nekih priča i tokova. On je beskreno talentovan tip, u stvari sad je već glupo reći talentovan, on je uspešan, nije više talentovan, to talentovan je bio pre 10 godina, sad je već uspešan. Inovativan je, hrabar je, razume muziku i odlično je osjeća, tako da stvarno ako baš sve pohvalno. Jesi li ispratio možda Vojaža kao vjerojatno najmlađeg sad? Jesam odličan je Vojaž. Odličan. Dok je bio sa Breskvicom, bilo je potpuno jasno, meni kao profesionalcu, bilo je jasno da on pravi muziku poprilično prilagođenu njoj. Jer je njugurno u prvi plan. To je i sam izjavio pre par dana. Pa kaže da jednostavno sad ne razmišlja više isto, jer jednostavno razmišljao, ja imam ženski vokal tu. Ne, ne, apsolutno. I moram da prilagodim. Nisam znao da je to rekao, a meni je to bilo potpuno jasno. Kontrakulturno je, mislim da još ima. Nisam ispratio. Meni je to bilo potpuno jasno, mislim, ja bi pristupio na taj način. I mislim da ovo stvar što je uradio za Južni vetar, da je to onako jedno ozbiljno zakucavanje, onako baš je pokazao svim nevernim tomama, ono, šta može, a očigledno može puno. Moram da te pitam, sad jedna gošća koja će, nadam se, doći drugom polovinom maja, sa kojom se dogovaram već 3 meseca, Anđelina. Dobro. Kako mišljenje imaš od njoj, kako je sarađivati? Kako ja mogu da imam mišljenje, da ona mi ćera. Mislim, moja muzička je ćerka. Znači, ona je najbolje dete koje postoji. Ona je za poželeti, ona je naša najbolja pevačica i nada sve najlepša. I svako ko je ne prati, treba da ide u zatvor. Angelina na Instagramu. Anđelina, da. Zapratite, da, Anđelina. Ne, to je recimo fantastična stvar. Nju prosto narod je odlučio da je zove Anđelina. Jednostavno, da. Da, iako se piše i izgovara potpuno isto kao Anđelina Jolie. Ali nekako smo navikli da je ono Anđelina Jolie, a ne Anđelina Jolie, a ova naša ispade Anđelina, a ona je u stvari Anđelina. I zato se na Twitteru zove Anđelina sa Đ. Da, ali ne pomaže. Nadamo se da će u narednom periodu da zažive. Ne, ma ne, sad je, to je već sve jedno, mislim, znaš, kao potpuno je sve jedno, ljudi... Da znaju ko je. Znaju ko je, znaju pesme i mislim da smo s njom, onako, ona je jedna fantastično kreativan lik, piše sama sve svoje tekstove i melodije, naravno tu smo da usmerimo, pomognemo, pritisnemo, stisnemo, izgradimo kad treba. I mislim da imamo jednu super i jednu vrlo plodnu saradnju, znaš, kao prosto smo se negde našli kad se spoje mladost i iskustvo i mislim da su nam, da nam i rezultati to pokazuju, znaš, da je dobro, stvarno sam dosta ponosan na to. Doći će u emisiju, čut ćemo njenu stranu priče, tako da... Ja ću stajati tamo iza ćoška i ovako gledati. Da. Pazi šta govoriš na pitanje, šta misliš o Marku Konu. To. Sad ćemo da pređemo na pitanja sa Instagrama. Ona mene zove mama. Mama? Da. Ja sam u stvari studijska mama. Pa tako je ispalo. Eto. Simpatično. Sad ćemo da pređemo na pitanja sa Instagrama. Video si da sam te označio. Prvo pitanje kaže, koliko daleko može otići grupa Hurricane na Eurosongu? Da li možeš da... Uf, nezgodno predviđanje. Vrlo nezgodno predviđanje. One svakako ima jedna ozbiljna simpatija, postoje, kad su one u pitanju. One imaju jedan fantastičan kvalitet, mislim, koji je neosporan.
a predviđanja su, još uvijek ne mogu da dajem pravilne predviđanja, se toliko promenio sistem glasanja da mi ništa nije jasno. Znaš, u vreme dok je publika davala najveći broj glasova, mi smo imali puno veće šanse jer imamo veliku dijasporu, jer naši ljudi iz Nemačke mogu da glasaju za nas, a mi Srbije naravno ne možemo glasati za Srbiju, ali oni mogu i to je kao uvijek doprinosilo tome. Međutim, na poslednjoj održanoj se dogodila čudna stvar da su zemlje Balkana puno bolje prošle od žirija nego od publike. Da su recimo Slovenija, Srbija i Makedonija imale vrlo blizak broj poena od publike koji bio bezvezan, a Makedonija recimo fenomenalno prošla od žirija. I tako da su današnje predviđanja, ne znam šta da kažem, zavisi od jako puno faktora. Znaš, a naravno navijam i sve snage, ogrnem se srpskom zastavom, uzmem trubice i napišem Karminom Hariki na čelu i gledam Euroviziju. To valjda radi svako pošteno srpsko čeljade. Nadamo se pobedi. Pitao je Jovan, kad će neki novi hit? Ovo je pitanje koje si vjerojatno hteo da čuješ. Pa, mislim, ako misli kada će neki novi hit koji ću ja da pevam, neće još skoro. Neće skoro. A kada će neki novi hit? Pa vidi, da budem iskren, imamo jedno 6-7 spremljenih pesama u našem kontrarekordcu koje u stvari čekaju da malo opusti ova koronetina pa da krenemo u akciju. Ima jedna, mislim da Anđelina baš ima jedan veliki hit koji će uskoro, mislim on je gotov, samo kad ćemo da ga pustimo. Ovo je ekskluzivno sad. Da, Tara ima isto par opasnih pesama od kojih, ne znam, ja imam sve četiri hitovi koji su gotove. Doni i Vasko imaju dve numere u Južnom vetru u filmu, od kojih takođe puno očekujem, ali sve to nekako, znaš, čekamo moment kad je moment za izbacivanje, jer ja imam jednu teoriju koju već ponavljam jako dugo, da je muzika prosto soundtrack za život i da od toga kakva je situacija na terenu, u životu, od toga zavisi kakva je i muzika. Znaš, svi volimo onu pesmu koja je svirala u pozadini kad smo se prvi put poljubili, a to nema toliko veze s pesmom koliko s tim događaje. I pesma koja govori o tome da izlazim u klub, super će se zezati, napiću se s ortacima, pravit ćemo haos, u vreme kad svi sedimo u kući u pocepanim čarapama i nema mnogo smisla. Znaš, tako da čekam da nas puste, da izađemo i da divljamo pa da puštamo pesmu. Pitao te Marko Mozetić, koje jelo najviše voliš da spremaš u poslednje vreme? Koje jelo najviše volim da spremam? Da. Pa ja sam suštinski jedan ozbiljna karnivora, jedan ozbiljan mesožder i volim sve što su onako velike količine mesa. U poslednje vreme sam nekoliko puta pravio taj odležali stek T-bone, to onako baš pravim junački. To ceo taj fazon pravim dobro, pravim za kućne uslove nestvarno dobru jagnjetinu, a kako trenutno postim, onda sam u poslednje vreme, recimo da u ovih 6 nedelja sam bio vrlo ponosan na neku hobotnicu ispod sača koju sam smuljao, eto, a kum sve. Možemo li očekivati neki tvoj YouTube kanal gde ćeš da... Ne. Da spremaš. Ja nemam vremena za to. Žena me juri i ja pravim nešto, kuvam, ona dođe i kaže, opet nisi snimao za TikTok. Ja kažem, pa ja kuvam sad, kako sad snimam za TikTok? Sljedeći put da me zoveš, onda ja naravno ne zovem, onda se ona ljuti na me i tako. Ti voliš da uživaš u hrani. Pa ja kuvam, meni je to sve zanimljivo, sve mi je to super nešto kao, znaš. Jo, kakav je. A i ona kuvam, kakav mi je prebranac napravila, uff. Da. Da. Sve pohvale. Pitanje, ko ti je najzahvalniji izvođač za saradnju trenutno? Ovo je teško pitanje. Mislim, nije teško, nego je skoro nemoguće odgovoriti na njega. Jel, kao šta uopšte znači?
koji je najzahvalniji. Pod govoriš, ima ih. nego sad kao pokušam da ono, baš budem pošten prema pitanju. Sa raznim ljudima je različita saradnja, ne znam, svi ovi ljudi koji su kod nas u Contra Records su super, mislim, za saradnju, svi su fantastični, kao, ne mogu da ih odvojim. Pitala te Sara, šta je ono što na Marko Kon nikada neće otkriti? A ne mogu to da vam kažem. A nećeš otkriti. A ne! Tamo smo jurili. Ne mogu to da vam kažem. Okej. I za kraj, evo, planovi kakvi su ti za budućnost, koja ti je prva želja na listi neostvarenih želja, šta ćeš da vratiš? Opa, nemam ja neke želje, moje želje vrlo brzo postaju planovi. To je kao, ja sam to kao vrlo mlad shvatio da to kao, ako nešto stvarno želiš, onda to pretvoriš u plan. I kao, zato recimo, kao mali sam recimo, to kao nešto u školi, kao, ne znam, sad razmišljam, želeo sam da imam Porsche, a onda sam shvatio da to u stvari uopšte ne želim dovoljno. Da u stvari uopšte ne želim Porsche, da ja želim da mene neko drugi vozi. I onda sam napravio plan da nikad ne kupim auto i čvrsto ga se držim. Znaš, mislim, pričam što su razlike između želje i planova. Jasno. Znaš, tako da, to neke sad kao, pa ne znam, nemam ni neke kao sa to, neki konkretan kao plan. Nego kao, eto, imam plan neozbiljne konsolidacije kao to, u smislu svoje izdavačke kuće i kao to kao generalnog plasmana na tržište, ali to nije nikako sad, ono, to već radimo i već funkcioniš. Mi ti želimo puno sreće u svemu. Hvala i ja vama, super mi je ovde kod vas. Hvala ti. Ništa ljudi, to bi bilo to. Do sledećeg viđenja. Pozdrav.